Gospodin Antoliću, dobro jutro. 4. januar ili dobar dan? Dobar dan. Srećna nova godina. Hvala takođe i svima koji će nas gledati, svim građanima Pirota. Sve najbolje u 2016. Nastavljamo gde smo stali, ali sad su teme druge. Zimske, evo nas na trgu, koji su vaši ljudi od juče tako očistili da se skoro normalno može da hoda. Mene naravno interesuje kompletna organizacija. Da, pa evo prvi sneg, prvi veći sneg. Ali dobar sneg. U novoj godini, da, negde 15 cm. Ono što nije dobro, to je ta vrlo niska temperatura kada i sone deluje. Juče jak vetar koji je dodatno hladio te površine, pravio neke namete, nanose, ali smo mi radeći eto celi dan, celu noć nekako uspeli da pripremimo naše ulice, prolaze, trotoare, da danas kad ljudi krenu na posao mogu da se koliko toliko bezbedno kreću. Normalno u sav onaj oprez koji valjda smo već svi naučili, moramo da imamo uz normalnu obuću, uz normalne gume i sve ono što se traži za vožnju u ovim uslovima. I uz taj oprez mislim da će sve biti u redu. Nismo dobili nikakvu zasad informaciju da je bilo nekih saobraćajnih nezgoda. Srećemo, u našem delu nije, neka, do Beograda i dalje jesu. Da, tamo da, ovde ne, neka tako i ostane. Znači još ovaj dan nam je potreban oprez. Najavljuje se opet neka količina snega u toku popodneva. Ono što može biti vrlo opasno, to je ta kiša koja će se, kako kažu, lediti pri tlu, dakle ledena kiša, što je veliki problem. Ako budu niske temperature, so neće moći da deluje, pa eto, dodatni oprez u toku noći i sutru ujutru. Ono što me interesuje, to je, ovo su sad uslovi relativno teške, da tako kažem, palo je 10-15 cm snega. Koliko ste ljudi podigli i koliko ste spremni da podignete ljudi u još, da tako kažem, komplikovanijim uslovima? Čime raspolažete? Da, mi imamo ljudstvo u tom broju koji jeste. Dakle, to je od 40 do 50 ljudi koji izađu da čiste. Pre svega oni čiste trotoare i ove trgove beli i crveni. Dovoljan broj vozila imamo da delujemo na ulicama. I, kažem, nije problem kada su normalne temperature. Dakle, onda se skine raonicima sneg, odmah se baca so i to deluje vrlo brzo. Problem je kada su ove niske temperature kao što je ovaj trenutak. Dakle, mi smo... Koliko ste vozila juče izbacili? Juče su išla tri vozila i to je dovoljno, dakle, da... Desetak radnika i oni su čistili, kako nam je rekao Dragan Minčić, vaš čovek, koordinator, da je išlo ono prvi prioritet, drugi, pa onda dalje. Tako je, pa uvek se idu ti pravci prvi, dakle, gde je najgušći saobraćaj, onda se zalazi u one ulice koje su manje frekventne, dakle, ulice gde prođu dva automobila u toku sat vremena. Dakle, to su ti prioriteti, ali je naša obaveza da u toku 48 sati prokrčimo, da kažem, sve ulici i da svi pravci budu... Soli ima dovoljno? Soli imamo još nekih preko 50 tona, imamo dovoljno kalcijum hlorida za ove betonske površine. Dakle, to nije problem. Jedini, kažem, problem, jedino što nas usporava i ono omogućava u tom radu, to su te niske temperature kada ništa ne deluje. Dakle, to je problem. Inače, ljudstvo je dovoljno, soli je dovoljno, mehanizacija je spremna i mehanizacija je radila, dakle, juče celi dan i u toku noći i u ovom trenutku, ali su efekti manje vidni. Danas će biti, da tako kažem, fino čišćenje. Sad se uklanja po drugi put sneg, je li tako? Da, sada skidamo, vidjet ćemo da u popodnevnim časovima, kad ima manje parkiranih vozila, da te prolaze malo proširimo, da počistimo i to sa strane, dakle, tu gde su ta parking mesta, da ne stoje te gomile, a već sutra ide ta temperatura u plusu, pa će se to polako i samo od sebe topiti, onda ćemo imati problem da otvorimo one gajgere, da sve to, ta voda ode u kanalizaciju, ali dobro, zima je, kod nas je to evo desilo sada prvi put, a negde je to mesecima, dakle, pa ljudi žive na taj način, mi se moramo malo vratiti u te zimske uslove, normalno zima,
Neki kažu da je mnogo lepa, ja stvarno lično zimu ne volim, više volim leto, ali neki obožavaju zimu i kažu da je lepo, eto. Radnici zelenila čistove staze? Da, oni su na stazama i radnici zelenili, radnici higijene, jedni su... Koliko ih imate na ulicama? Na jednom trgu, jedni na drugom, jedni su na jednim trotoarima, ovi na drugom, raspoređeni su nekoliko grupa, tu smo i na pešačkim prelazima, dakle da i tu omogućimo prolaz, tako da su svi tu, eto, i svi rade. Dobro, čekamo ili ja se otopi? Borimo se, kažem, s niskim temperaturama i eto, potrebno je neko vreme.